Dobrodošli, poštovani gledatelji, nova premijera. Eto, nizme. Pa, nova premijera, može mi da pošto... Le, ono, tamo od osi možda svanulo i... U snama, ti oče sklapa još se sveto moje, jesen će, tamo gde se za sveto moje. Ibana, kada imaš sve premalo i... Smrt, nije smrt, levo, rukavice. Pijem ljekove, da se voće li voće. Tari, ne mogu da... Za malo ljubave, to da mi... Nemam... Ne daj Bože, milio brat, nemoj da lažeš, zbog sve, stario, levo, ovo je prodom. Ovo, amo, ne smo li svanuli. Ustamati od moje... Jesen će, tamo gde smo da zanulo je. Ti ima, ali ima se premalo je. Evo šta kažu pčanci? Ja pravo šta? Ajde. Malo li je, malo li je, nije da ga. Pijem ljekove. Dobro, kako posle mene, kako posle mene... Blat! Molim, aman li je ljekove. Levo, desno, strazi. Na meni je mogo da mi ne vidim. Kako, opet ćete uvek, opet ćete ga ovo prodavom dati. Opet ćete da vidim, ne mi... Moram me priznat da je plato zbog toga. Sramot? Jer, zbog sajsa mi si. Ovo li... Mil, mrdivac, o to prosto. Lavo, melom, malo li je? Ne daj Bože oprostiti. Ja kako stena, levo sve za steli. Me obore, možda mi na glavu ugljen. Molimo, levo, slušaj. Evo je priča priču iz naše scene. Pred ispir. Lavo glavo, princa, pita, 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 mrdi vaceran. Stvarno se opraštam kolega i... Da, pa je, da, pa je. Da, mi je da je... Slavimo, slavimo, veselo je da je... Stavi! Ja mi nisam... Pod sebi.
Stavi, tako dalje, tako. Zvara se stavi utran. Vat. Bez treme, mora, ne možete. Velite ako ste... Mali i eto stavi veselo brodelim resim. Ovo je prodalo, odmah brodo. Ovo mi stare. Oma su sad više trebali ostali se bez da. Sramotno. Sram, nije sram, nego sramota, tačno sam vidio. Gde nam je meni odmah? Nemaj bez incidenta. Žeš? Gasi kamerom, gasi. Pff, bre, gasi kamerom, gasi. Opreštamo se od vas do sutra, znači osnovno. Novo jutro, da. Evo, sve trojte, onako se nato. Prijatelj na spravku. Vakt vrana sotniče, ca isti, tako sam svoj.